Poštovani gledalci, dobroveče i dobrodošli u još jedno izdanje emisije u Centru pažnje. Pa danas je centralna tema gradske teme. Sa mnom u studiju je doktorka Jelena Raković-Radivojević, gradonačelnica Užica. Dobroveče i dobrodošli u emisiju. Dobroveče. Evo, negdje kažu, onaj ko dobro počne na pola puta je. Taj početak smo zapamtili dobro, je li tako, 21. marta, svečano otvaranje predstavnice kulture, era Užice, 2024. godine. Nakon toga dva koncerta i negdje smo ušli u realizaciju, pa slobodno možemo reći, projekta jednog zahtevnog veoma. Počela je era kulture u našem gradu. Zvanično smo titulu predstavnice kulture Srbije za 2024. godinu preuzeli od grada Čačka i tog istog dana, odnosno uveče na gradskom trgu je bila manifestacija Praznik svetlosti, gde sa pet različitih lokacija, sa starog grada, hidrocentrale pod gradom, manastira Rujan iz Sta parka i sa Kadinjače su nam se obratile noseće ličnosti, odnosno lučonoše. A to je sve bilo praćeno igrokazom voditelja i uz pratnju simfonijskog hora i orkestra RTS-a. Bilo je veliki broj posetioca na trgu, vrlo su bile pozitivni komentari nakon ove manifestacije. Kao što ste malo pre rekli, nakon toga je bio koncert grupe Galija, a nakon toga i koncert grupe Van Gogh i onda smo krenuli dalje, znači u program, tako da ćemo čitave godine imati niz manifestacija, koncerata, predstava, izložbi, događaja i svi ti naši programi će svakog meseca biti dostupni na sajtu Era kulture i na našem gradskom sajtu, a svakako i u našim ustanovama kulture i ostalim ustanovama u gradu, tako da će sugrađani biti na vreme obavešteni šta i kada mogu i pogledati. U Narodnom pozorištu već je izvedena premijera Užičkog ansambla predstave Putujuće pozorište Šopalović. Imali smo priliku da vidimo i balet Kopeliju u izvedbi Narodnog pozorišta Beograd, gde su Užičani još jednom pokazali veliko srce. Taj balet je bio u humanitarne svrhe za našu sugrađanku Jelenu. Ja sam sigurna i verujem da će se ona uz podršku i svoje porodice, a naravno i svih nas Užičana, izboriti sa svojom bolešću i da će izaći iz te bitke kao pobednik. Što se tiče Narodnog pozorišta, tu će biti izvedena još jedna premijera u čast Marije Magi Magazinović, Ritmika srca. Niz još manifestacije će biti u Narodnom pozorištu. 60. festival pozorišni, profesionalnih pozorišta, Joakim Vujić, da će biti izvedeni mali Joakim i veliki Joakim. Deo festivala književnog, međunarodnog, na pola puta će biti isto u Narodnom pozorištu. Tako da sve naše ustanove kulture su uzele učešće i kada smo radili aplikaciju za ovaj veoma zahtevan projekat, sem ustanova kulture koje su imali svoje predloge, želi smo da pre svega i naše ustanove kulture budu još dostupnije sugrađanima, da predlože prave programe, sem onih svojih stalnih, već prepoznatljivih, da uvedemo i neke nove programe, nove sadržaje. U aplikaciju su se uključili i pojedinci, zatim organizacije civilnog društva, sveštenstvo, nastavnici, profesori i učenici osnovnih i srednjih škola. I na kraju se iznjedrio jedan, mogu da kažem, zaista divan program. Iz meseca u mesec Užičani će moći da pogledaju i divne koncerte, i manifestacije, i književne večeri. Moram i to da kažem da smo već imali i dva programa u Narodnoj biblioteci, kroz kulturnu riznicu grada Užica bit će različitih 13 predavanja, dva su već bila. Jedno predavanje je već održano, priča je bila o monahu Teodosiju i o manastiru Rujan. Imaćemo priliku da sa češkom ambasadom prikažemo i fototipsko izdanje Četvora jevanđelja Rujanskog.
Potom isto i u ovoj Narodnoj biblioteci već 17. aprila naši najmlađi u saradnji sa kanadskom ambasadom će prisustovati jednom divnom, zanimljivom programu. Tako da, evo, i niz ostalih manifestacija, rekla sam, i događaja ćemo prikazati, znači, i kroz, bit će dostupni na ovaj sajtu našem i sajtu Era Kulture, tako da će ovaj sugrađani moći na vreme da budu obavešteni. Da, imaće se informacije. Tako je, događaj. Svakako, da, ovo je bio spektakl 21. nešto neobično, je li tako? Jeste, nešto. U našem gradu i podsjećao je na prestonice. One velike, naravno, evo. Evropske. Tako da negde smo imali tu privilegiju, evo negde ima tu dešavanje, naravno, za koje treba obavestiti sugrađane, vi to radite u kontinuitetu, poneka izložba se negde, jel tako, prikrije, pa sugrađani nisu upoznati, ali imaće bukvalno zvanično stranicu na kojoj će moći da izaberu događaje. Možemo slobodno kažemo, svaki od njih je događaj, bio ih i prethodnih godina u institucijama kulture, tako, ustanovama kulture, međutim, sada je na neki poseban način svako prišao sa velikim radom i trudom od njih. Svako pojedinačno, i muzej, i biblioteka, i arhivi, i tako dalje. Sve ustanove kulture u gradu Užicu su uzeli svoje učešće i svako je se potrudio da na najbolji mogući način predstavi svoju ustanovu i ono što je važno je da svi ti sadržaji, kada više ne budemo godina prestonice kulture, ostanu, znači, i u narednim godinama, da oni ostanu održivi, da jednostavno, pored svih naših tradicionalnih manifestacija i koncerata, manifestacija i svega ono što rade naše ustanove kulture. Sada su tu i novi sadržaji i u Narodnom muzeju i u Gradskoj galeriji već je otvorena izložba slika, čitanje slika, tako se zove izložba. Pa zatim u Narodnom muzeju će biti izložba slika Mihajla Milovanovića. To je sve nešto novo, da ne pričamo o programima koji će biti i na samom gradskom trgu. U maju mesecu nam već na radost naših najmlađih Užičana dolazi dečiji hor Kolibri, potom maestro Bojan Suđić sa virtuozima. U maju mesecu koncert Uroša Perića sa big bandom RTS-a u Gradskom kulturnom centru. Maestro Dejan Savić i Verdi dolaze. To je sve nešto što već odavno nije viđeno u našem gradu i ja pozivam sve Užičane da se odazovu na i ove koncerte i sve manifestacije, jer prestonica kulture je prestonica svih građana Užica. Upravo to, negde su svi uključeni, dali ste tu mogućnost da, rekli ste, i pojedinci, udruženje i organizacije, je li tako, učestvuju, samim tim i škole, nemaju svi sreću da imaju umetničku školu i muzičku školu, tako da negde puno dešavanja će biti kao i ova takmičenja, pijanističko takmičenje koje ima međunarodni karakter, je li tako? I sami ste videli, sami ste se uverili koliko je umetnička škola, odnosno učenici i nastavnici su uzeli učešće na samom činu otvaranja, odnosno uradili su one prelepe murale na železničkoj stanici. Mi u okviru programa Prestonice kulture Srbije smo proslavili 195 godine od postanja prve osnovne škole Kralja Petra II. Svečana akademija koja je bila divna u Narodnom pozorištu. Očekuje nas obeležavanje i 185 godine od postanja Užičke gimnazije, to isto u okviru programa Prestonice kulture. 180 godina od postojanja crkve Svetog Marka. To su sve neki događaji koji će ostati upamćeni da su, jel tako, bili u godini prestonice. I ono što je važno, ja to uvek volim da naglasim, želili smo da angažujemo za naše programe sve oni ljudi koji su želeli da budu tu, da predstave neki svoj program, a da to ne narušava našu aplikaciju. I zahvalni smo zaista Ministarstvu kulture i ministarki Maji Gojković, što je naša aplikaciju prepoznala kao jednu kvalitetnu i dostojnu da grad Užice ove godine bude prestonica kulture. Naravno da nam je drago i što je Čačak poneo prvi put titulu prestonice kulture, ali evo i naš grad se pridružio. Sledeće godine, 21. marta, mi predajemo titulu prestonice kulture gradu Zrenjaninu. Oni su nam već bili u gostima, razgovarali smo. Tako da
Čeka nas niz manifestacija, događaja, dešavanja u gradu, ali sem toga prestonica kulture, odnosno projekat, je ono što nosi niz infrastrukturnih projekata. Da, i o tome ćemo naravno sada, negde je bitno da vas podržava Ministarstvo kulture i da prati od početka, jel tako, sve aktivnosti, dešavanja, da su tu negde i povratne informacije kako je to krenulo. Da ono kažu, kada neko dobro poče, on je na pola posla tog trenutka. Od trenutka kada smo dobili zvanično projekat predstavnice kulture grada Užice za 2024. godinu, mi smo u stalnoj komunikaciji sa timom Ministarstva kulture, sa ministarkom kulture, dogovaramo se, radimo i po nekim njihovim smernicama, oni nas u kontinuitetu prate sva naša dešavanja u gradu, sem finansijske podrške koje mi imamo od strane Ministarstva kulture, oni su tu logistika i za sve ostale događaje. I tako da je vrlo, vrlo nam je važno i bitno i da tokom čitave godine, kada smo predstavnica kulture, budemo i podržani kao što jesmo od Ministarstva kulture, ali verujte da i ove ostale infrastrukturne projekte koje ćemo raditi u okviru predstavnice kulture Srbije, naišli smo na jedno dobru, jednu podršku, slobodno mogu reći i od strane drugih ministarstava. Tako da je to zaista jedna zajednička priča grada Užica i ovog Ministarstva kulture. Da, ovo sve što se dešava, imaćemo jedno lepo iskustvo, jedno dobro pamćenje, jel tako, na tu 24. godinu. Međutim, ono što će nas uvek podsjećati na tu predstavnicu kulture jesu tu infrastrukturni projekti koji su veoma važni. Oni su onako neka priprema da budemo, jel tako, i dobri domaćini povodom tih manifestacija, događaja. Sigurna sam da veliki broj ljudi će posjetiti Užice, pronaći će sebi neki lep i zanimljiv događaj kada dolazi. Koliko se tu uradilo i koliko će to biti, nama to ostaje za uvijek, jel tako, i onim mlađim generacijama, da je negde ostalo, jel tako, da je samim tim održivo i finansijski održivo i sa svakog drugog aspekta održivo za narednih stotine godine, jel tako? Pa mi smo, što se tiče infrastrukturnih projekata, već prošle godine, kada smo izvanično znali da smo dobili ovu titulu, krenuli u realizaciju infrastrukturnih projekata i naravno morali smo pripremiti svu onu projektno-tehničku dokumentaciju za sve projekte, dobiti građevinske dozvole i već sve je to sada ušlo u jedan normalan tok i sled okolnosti i dešavanja je takav bio da smo već u toku prošle godine krenuli u rekonstrukciju velike sale Gradskog kulturnog centra u koju već decenijama nije ulagano. Sredinom maja će ta velika sala Gradskog kulturnog centra biti i otvorena, dobila je potpuno jedan novi izgled, urađena je nova bina, nova stolarija, keramika, urađeni su svi mašinski radovi, elektroinstalacije i to je jedan od važnih prvih infrastrukturnih projekata koji smo krenuli, a u istom tom objektu smo završili i lift za osobe sa invaliditetom. Drugi važan projekat u okviru projekta Predstavnica kulture Srbije je građevinski radovi koje radimo u objektu Narodnog muzeja za stalnu postavku Užice kroz vekove. Tender je već raspisan, to je vrlo jedan zahtevan posao, jedan jako dug projekat koji će se raditi od samih građevinskih radova, uređenje samog tog prostora, zamena stolarije, isto svih elektroradova, mašinski radovi će biti izvedeni i na kraju naravno postavka koja će biti u Narodnom muzeju i taj projekat će se raditi u narednih 7-8 meseci sigurno, ali ćemo stići da ga uradimo do sledeće godine. Sljedeći projekat je projekat na koji smo jako ponosni. Grad Užice će dobiti kulturni centar za decu i mlade. U istom tom objektu će biti galerija keramike, koja će, taj objekt će imati dva nivoa, tako da će imati i amfiteatar i binu i imaće tako je. To je u prostoru, znači, gde je bila nekada stara kuglana. Osim toga, u Ribaševini
u kući u kome je stvarao akademski slikar Mihajlo Milovanović. Je njegova stara kuća već srušena i krećemo za nekoliko dana u izgradnju replike te njegove kuće, njemu naravno u čast, na lokaciji Mokra Gora, koja je proglašena 2021. godine za najbolje turističko selo sveta, će se graditi Dinarsko-ribarsko naselje i naša staza svetlosti, zelena staza od hidrocentrale do sta parka će biti isto posebno uređena. To su neki projekti koji ostaju za naš grad, ostaju upamćeni da su urađeni za vreme prestonice kulture projekta, kada smo mi ponosni svakako na to sve što će biti urađeno što se tiče infrastrukturnih projekata, to ostaje za budućnost. To je nešto što treba da poveže ne samo naše kulturne sadržaje, već i svakako i da posetioci i turisti obiđu sve te lokacije, da i sve naše naravno turističke lokalitete, jer prestonica kulture upravo je veza između kulture i turizma. Naravno, istorije takođe. Istorije takođe, da. A ja mislim da svim ovim manifestacijama upravo svo to bogato kulturno-istorijsko nasleđe našeg grada ćemo predstaviti u najlepšem svetlu. Evo, negde ste pre 4 godine govorili o tome da ćete se brinuti o mladim ljudima, ali tako da ne kažemo o deci. Evo, tu je negde zaista ovaj kulturni centar za decu, to je nešto što će njima služiti da razvijaju negde kreativnost, da se okupljaju i da neko svoje slobodno vreme provedu na najbolji mogući način. Tako da je to jedan i finansijsko veliki projekat, što grad, pretpostavljam, ne bi izdržao, je li tako, što se tiče finansiranja toga? Baš tako, zahvaljujući sredstvima koje smo dobili od Ministarstva kulture i učešćujem grada, mi možemo izneti sve ove projekte infrastrukturne, jer bez njihove podrške to da. Svakako u ovom trenutku ne bismo mogli. Radi se o finansijskoj podršci, odnosno ukupnim sredstvima, negde oko 400 znači, miliona dinara. I kažemo zajedničkim sredstvima, da. Tako grada Užica i Ministarstva kulture. Tako da njihova podrška dobro došla, apsolutno. To je nešto što je iskoristivo za ceo, ono, za pet života narednih, je li tako, prva situacija. Prednost je svega toga, svih dešavanja kulturnih i manifestacija je to što negde Užičani pa ne moraju da izdvajaju vreme i novac da odlaze u Beograd. Jako je velika paleta, zaista je sjajna ponuda tokom cele godine i za svačiji izbor, za svačiji ukus i za svačiju dušu, je li da? Pa baš tako, evo, mi smo se trudili da za sve generacije i za sve uzraste prilagodimo taj program i kao što sam malo pre rekla, evo, pa evo da kažem o nekim događajima koji će biti već u aprilu mesecu, bit će jedan zanimljiv program za decu u saradnji sa kanadskom ovaj ambasadom. Očekuje nas znači i još dve vrlo značajne manifestacije u Narodnoj biblioteci koje će biti posvećene deci u toku meseca jula i avgusta. Imaćemo kulturno leto isto u okviru predstavnice kulture koje je namenjeno za najmlađe. Mogu da kažem da koliko god je ovaj projekat bio zahtevan, toliko se osjećamo ponosnim što smo našim Užičanima predstavili nešto drugačije, nešto novo i što će sve to ostati u nasleđe. I sve generacije Užičana će pamtiti, jel tako, ovu 2024. godinu kao godinu u kome se desilo nešto novo u gradu, gde je otvoreno, slobodno mogu reći, jedno novo poglavlje, gde smo kroz i samu manifestaciju praznik svetlosti pokazali koliko možemo, koliko smo spremni, koliko smo sposobni, a tek kada se završi, jel tako, ova godina, ja se nadam da će biti i dalje
tako pozitivni, jel tako, komentari. Da, trebali bi da budemo reprezent Srbije, jel tako, da pokažemo i Zrenjaninu i drugim gradima na dobrim primerima. Grad Užice je grad kulture. Nevezano, ja bih tako rekla, sa prestonicom kulture za ove godine. Da, mi čini se da možemo kažemo kultura i sport su naša jača strana u gradu Užicu, je li tako? Tako da. I obrazovanje, naravno. Ovo je samo nastavak i produbljivanje svega onoga što se godinama unazad radilo. Da, negdje je sada kulminacija, je li tako? Negdje smo pokazali da mi to znamo dobro. Koliko je vama bilo, onako je bio bojazni negdje na početku kada ste aplicirali, radili projekat, kada ste vidjeli koliko je tu organizacije treba za svaki događaj po osobi, je li tako? Je li bilo ono panike, da li mi to možemo? Kada znate da treba da se iznese 200 različitih programa u okviru predstavnice kulture, pa i nije baš tako jednostavno, vrlo odgovorno i posvećeno smo krenuli i u pisanje te aplikacije. Naravno da uz podršku ministarstva i uz njihove konsultacije smo pokušali da prikažemo u tom projektu ono najbolje, ali mislim da ta pozitivna energija čitavog našeg tima ovde u gradu na čelu sa gospodinom Mitrovićem i svima ostalima koji su bili u tom timu je nekako našla način da na najbolji i najefikasniji putem krene i da se to iznese na jedan način koji će biti dostupan svakom našem sugrađaninu, gde će oni jednostavno svakog trenutka i moći da taj program vide, da na vreme budu obavešteni, ali ono što je najvažnije, opet kažem, grad Užice je ponosan na ovaj projekat, ali da je bilo puno posla, da je bilo bojazni, da li ćemo izneti sve to kako treba, da, ali mislim da smo eru kulture otvorili na jedan pravi način, da smo krenuli pravim putem i da ćemo odgovoriti ovom jednom veoma, veoma izazovnom projektu. Da tu je ocena kritike javnog mnjenja da je bilo fantastično, fascinantno, neverovatno. Mislim, niko nije ni verovao, imao je neobičajni okret, jel tako, navikli smo da negdje gledamo prema pozorištu. Tako da je to, da su tu neke kritike zaista fantastične, onda je to dobar početak. Kada to krene, onda čini nam se da je sve lakše. Ja samo hoću da vam kažem, evo, za nekoliko dana će biti postavljena bina na drugom mestu na trgu, te će ostati tokom čitavog leta do septembra meseca i zbog koncerata i manifestacija i naših tradicionalnih festivala ili Citarskog srca i festivala i ostalo. Tako da sve ono što se bude dešavalo i na trgu će naši građani, jel tako, moći da prate, a naravno i turisti i posetioci koji dođu u naš grad. Biće tu naravno još i koncerata, biće izvedena i Ohridska legenda na Vidovdan. 21. juna ćemo imati gostovanje narodnog ansambla i hora RTS-a sa programom Ko to tamo peva, sa muzikom iz filmove i serija domaćih i stranih. To će biti zaista veličanstveno. Tako da, naravno da sam samo rekla jedan mali delić onoga što će biti od 200 događaja na samom gradskom trgu, ali pozvala bih još jednom zaista Užičane da dođu, da budu tu, da budu deo prestonice ove kulture, jer svako njihovo pojavljivanje, pa čak i onaj, rekla bih, negativni komentar je dobrodošao, jer ćemo nešto i mi sami naučiti iz toga, pa ćemo možda u godinama koje dolazi i promeniti, ali u svakom slučaju svi smo tu zajedno da iznesemo ovu prestižnu titulu koju smo dobili. I sugrađani, i vi mediji, i mi koji smo bili u ovom timu, naravno sve uz podršku Ministarstva kulture. Da, ja se nadam da će to biti posećen grad, bar ovoga leta, jel tako, previše kada bude gostiju, kada neko iz okolnih turističkih, jel tako, centara bude došao u Užice. To je negdje i poziv, evo, svako večer pred nacionalni dnevnik oko 19.30 se pojavljuje ta fina reklama, jel tako, to
je jednostavno jedan poziv građanima Srbije da posete grad Užice. Znam da su to radili ranije, znam da je nekima to baza kada dolaze par dana Užice, iznajme neke stanove na dan, apartmane i tako dalje, obilaze okolinu, to je razlog da privučimo i da ostanu u gradu. Možda je to najbolje, ono prvo upoznavanje na najbolji mogući način, tako da negdje se ima i taj ekonomski efekt, aspekt naravno. Tako je, to je ono što sam isto malo pre rekla, znači predstavnica kulture, da, sa jedne strane, ali povezuje i turističke lokalitete naše u gradu, a sa druge strane tu je i taj ekonomski deo koji ste sami rekli. Ne možemo zaboraviti, ne preskočiti njega, da. Tako je, svakako. Ali ovo je prilika da svakako i ljudi koji dođu sa strane posete i stari grad, našu tvrđavu i hidrocentralu pod gradom, koja će čitave godine, dok smo predstavnica kulture, biti dostupna građanima Užica, a nadamo se da ćemo vrlo brzo kao grad i preuzeti rukovođenje sa tom našom hidrocentralom, odnosno vratiti je našem gradu. I da posete i Sta park, jel tako, i Zlahkusu i Potpećku pećinu. Apsolutno. To su sve neki naši lokaliteti koji se mogu obići kada neko turista i posetioca dođe na neki događaj u našem gradu i jednostavno ovo jeste promocija kulturnih dešavanja i izbivanja, ali i promocija i tekako turističkih lokaliteta u našeg grada. Da, osim ono što nam je Bogom dano, je li tako? Da. Toliko ima lokacija koje mogu da obiđu, naravno uz pomoć svih nas, jer negde tu treba da budemo svi dobri vodiči, dobri ambasadori, je li tako? Da dočekamo goste, tu je evo i Most Igre, ne možemo zaboraviti, znači to je opet jedan veliki, da ne kažemo, priliv ljudi, ali i boravak ljudi u gradu, 4-5 dana, to je nešto što ostavlja takođe utisak. Znate, sama ona vreva i gužva kada se nešto dešava daje utisak prestonice samo po sebi. Pa znate, meni je nekako puno srce kada ovi vidim toliki broj ljudi na manifestaciji praznik svetlosti kada smo zvanično otvorili eru kulture, kada vidim da je Narodno pozorište, kada je bila premijera baleta Kopelija, bilo puno. Svaki događaj je, svaka manifestacija je zaista ispraćena sa velikom brojem ljudi. Užičani jednostavno vole kulturna dešavanja u gradu, vole da se pojave, vole da čuju predavanje o monahu Teodosiju, o Ljubinki Dobrijević, o 11 narednih predavanja koje će biti u našem gradu, vole da posete izložbe i u gradskom kulturnom, ovaj u gradskoj galeriji. Evo, sutra nam dolazi ambasador Velike Britanije, gde ćemo otvoriti istu izložbu. Naš arhiv će imati isto niz vrlo važnih predavanja, aktivnosti, vrlo sadržajnog programa. Tako da, ja bih rekla da su Užičani ljudi koji zaista cene i vole to što se dešava u našem gradu. Uvek će svakako biti i onaj drugi deo koji će imati svoje primedbe, svojih negativnih komentara, ali to je sve život. To je sve, jel tako, normalno, ali mi se trudimo da na najbolji mogući način iznesemo sve ove događaje i da se predstavimo u Srbiji u najlepšem mogućem izdanju. Dajemo sve od sebe da to tako i bude, a nadamo se da ćemo uspeti u svemu tomu. Da, bitno je negde podrška, mislim, samo je bitno da se ne uspava grad. I neka budu ovakve, onakve kritike, bitno je da se nešto dešava u gradu. Sutra u 12 časova, recimo, u parku, ili tako, kod crkve, biće otvaranje izložbe i te neobično negde kada se arhiv izmešta i otvara prema sredini. Nismo unutra lokacijski, već napolju. Prava žena u kulturno-istorijskom nasljeđu Srbije, posjet ambasadora Velike Britanije. Mi smo napravili saradnju sa mnogim ambasadama u okviru programa predstavnice kulture Srbije i sa ambasadom Slovenije i Kanade i Velike Britanije i Češke i Slovačke oni su bili uključeni u sve to, znači grad partner nam je Banja Luka. Imat ćemo posetu veoma brzo i gradonačelnika Banja Luke, predstavnici grada uskoro idu kod nje u posetu da prisustvuju isto jednom važnom događanju u njihovom gradu.
Ove godine ćemo se pobrtimiti upravo sa gradom Banja Lukom, isto ćemo to napraviti jednu lepu manifestaciju i povodom toga. Znači, vrlo, vrlo različiti događaji i manifestacije nas očekuju u toku ove godine. Kao što su različite interesovanja, toliko je 200 različitih događaja, manifestacija, tako da negde ima izbora zaista samo ko želi, a Užičani žele i uvek su se bavili, jel tako, kulturom i uvek su bile posvećene čitališta Beograda. Užičani grad kulture i da. To nema dalje. Sporta takođe negde, evo, da, sjajno da. Je što su od Bekašice ušle u Superligu. Čestitim im još jednom ulaz u Superligu, oni su to zaista zaslužile, bile su fenomenalne u Čačku. Jeste ih podržavali u Čačku, da. Bila sam na utakmici, borac iz Čačka je dobar tim, ali naše su imali takvo odbojkašice, pozitivnu energiju, to želele su zaista da pobede, uspeli su u tome. Čestitam im ulazak u Superligu i zaista sam se obradovala ja kao bivša sportiskinja. Znam šta to znači, to je jedan rad zaista veliki za njih. Ali evo da od 10. do 14. jula su međuopštinske omladinske sportske igre u našem gradu. 35 opština i gradova očekujemo da dođe. Desetinu hiljada ljudi. Negde oko 2.500 ljudi, još plus negde oko 300 do 500 službenih lica, medija. Pripremamo se i za to, već smo održali nekoliko sastanaka, radimo i na tome, biće 4 isto koncerta za vreme MOSI. Tako da će, eto, grad Užice, sem što je predstavnica kulture 2024. godine, ostati upamćeni i da je grad sporta. Sigurna sam da ćemo biti dobri domaćini svim sportistima iz Bosne i Hercegovine, iz Crne Gore, iz Srbije. Tu smo da ih dočekamo, tu smo da im ponudimo sve ono što je neophodno i što se tiče sportskih disciplina i smeštaja i jedva čekamo i međuopštinske omladinske sportske igre u julu mesecu. Da, tu ide i infrastruktura, je li tako? Ja mislim da će 2024. godina ostati upamćena u našem gradu upravo po svim ovim događajima u okviru programa predstavnice kulture Srbije, ali i po svemu onome što nas očekuje u okviru međuopštinskih omladinskih sportskih igara. Da, tu sam sigurna da su pripreme u toku i da su već, jel tako, promakli tu početnu fazu kada ćemo biti zaista 4 dana toliko živ grad, da je to neverovatno. Baš tako. Da, baš tako. To je sve ono što ostaje negde zauvek, jel tako, i kada sve ovo prođe, ova godina koja će biti upamćena, svakako mnogo toga ostaje našem gradu i evo da se opet ne vraćamo na taj finansijski aspekt, to je nešto što će nam ostati zauvek, jel tako, i što će tog trenutka i doneti novac, ne samo turizma, što se tiče turizma, nego tu negde povezujemo, kao što smo rekli, turizam, istoriju i kulturu, i to su dobri parametri za razvitak još boljeg turizma, ali tako, koji je zaista jedna sjajna investicija i možda negde budućnost pa skoro svake zemlje. To ste sve lepo rekli. Ono što mi moramo u godinama koje su pred nama da više radimo je upravo da pronađemo sve moguće načine da privučemo što više turista u naš grad. Mislim da nam nedostaje još malo više te promocije što se tiče i same turističke organizacije Užica, ali i regionalne turističke organizacije, ali i na nama svima je da zajedničkim snagama, upravo zahvaljujući svemu ovome što radimo i ove godine, a što je rađeno i u proteklim godinama, na najbolji mogući način prikažemo ljudima koji dođe, da se potrudimo, da ih jednostavno na sve moguće načine animiramo, da bude što više ljudi tu, da nas posete, jer zaista grad Užice i na čitavoj teritoriji grada Užice ima toliko turističkih lokaliteta koji treba da budu posećeni, gde ljudi treba da vide, pa zamislite samo vožnju klisurom reke Đetinje, odnosno kanjonom reke Đetinje od gradske plaže do
sta parka, odnosno neolitskog naselja. U neolitskom naselju isto će biti u okviru predstavnice kulture niz edukativnih radionica, predavanja. Kad smo već kod hidrocentrale, na platovu ispred hidrocentrale će biti bioskop na otvorenom u čast filmova Stiva Tešića, književne večeri koje će biti organizovane na nekoliko mesta na zelenoj stazi, odnosno stazi svetlosti. Šaljemo jednu pozitivnu, dobru energiju. Tako da, I ne može da ne bude dobro, jel? tako počeo sa praznikom svetlosti, tako ćemo i u narednom periodu kad prođe predstavnica kulture, nama su velike šanse gradu Užicu, jel tako? Imamo dobar turistički potencijal, privredu, industrijsku proizvodnju, tako da ne vidim neku veliku brigu i smatranje nas jednim od bogatijih gradova, zato hvala Bogu i ne treba ta pomoć mnogo države, pošto možemo tu negdje i sami. svakako da je pomoć dobrodošla. Uvek jeste. Nećemo odbiti, jel mi tako? Mi ćemo se boriti na sve moguće načine da pružimo maksimum od onoga što mi možemo, ali svakako da ono što je važno da pored, jel tako, programa, pored svega ovoga što smo pričali, uporedo radimo i na mnogim drugim infrastrukturnim projektima u gradu. Sada, danas smo pričali samo o predstavnici kulture. Dešavaće se u 2024. godini niz infrastrukturnih projekata, da ne pričamo o tome da će biti otvoreni u bivšoj kasarni trening centar za dualno obrazovanje, vrednost projekta oko 3,5 miliona evra. Da nas očekuje intenziviranje radova na obilaznici oko Užica, početak radova u julu mesecu na rekonstrukciji zdravstvenog centra, odnosno opšte bolnice Užice. Sve su to neki projekti koji već neki su krenuli, ali za koje je trebalo i dugo vremena da se uradi projektno-tehnička dokumentacija, da se dobiju sve dozvole, da se dobiju sve saglasnosti, da se obezbede finansijska sredstva. Uspeli smo u svemu tome, tako da krećemo i u sve te projekte u toku ove godine. Osim toga, pre nekoliko dana su nam bili izvođači radova koji će raditi autoput, odnosno nastavak autoputa od Požege do Kotromana. To je isto veoma značajno za naš grad. Tu je znači još niz infrastrukturnih projekata koji su u toku ove godine. Dobili smo, kao što znate, i sredstva za rekonstrukciju vodene kule na starom gradu. Raspisana je javna nabavka. Nastavljamo i dalje sve radove na starom gradu. Tako da mnogo, mnogo toga ćemo još uraditi u toku 2024. godine. Da, negde ste obrazovanje i zdravstvo pomenuli, to su dva segmenta veoma bitna. Tu nam je negde i armatura, je li tako, ovog društva, tako da, evo svi zajedno. Tako, otvorili smo antituberkulozni dispanser, zahvaljujući partnerima iz Evropske unije i učešću grada Užica. Za 2-3 dana pacijenti će već biti primani u antituberkulozni dispanser. Da ne kažemo o energetskoj sanaciji, rekonstrukciji škola, vrtića, objekata. Završili smo i drugi seoski vrtić u Kremnima. Sad radimo trenutno na opremanju tog vrtića. Fokusirali smo se na obrazovanje, zdravstvo, a kultura nam je došla da onako kao šlag na tortu, je li tako? I da se potvrde neka umeće i sposobnosti, je li tako, grad? Baš tako. Da, hvala vam što ste izdvojili vreme svakako. Znam da ste svakodnevno na 3-4 lokacije, tako da evo imali smo sreću danas i želim vam uspešno, evo ovu godinu svakako pratit ćemo rad i vidjet ćemo se u narednom periodu. Hvala vam puno što ste me pozvali u ovoj emisiju i želim samo još jednom da pozovem sve Užičanke i Užičane da isprate sve događaje i manifestacije u okviru programa Predstavnice kulture Srbije. Hvala vam najlepše. Hvala i vam. Poštovani gledalci, hvala i vama na pažnji. Mi se vidimo ponovo sutra od 18 časova. Vašoj pažnji preporučujem informativnu emisiju Televizije 5. Prijatno večer.